Na iznenađenje mnogih stiglo je pismo u Belu kuću. Sinoć je veliki šef poslao važno pismo na adresu Bele kuće u kojem je obavestio učesnike da je Mateja Matijević napustio rijaliti zbog zdravstvenih problema koji zahtevaju hitnu operaciju. Draga elito, moramo da vas obavestimo da je Mateja morao da napusti elitu iz zdravstvenih razloga. Moraće da ide na operaciju, vratit će se nakon oporavka, glasilo je pismo. Na društvenim mrežama aktivno se spekuliše o razlozima operacije, a najjače su trenutno glasini da su u pitanju testisi. Ipak zvaničnih informacija od strane produkcije još uvek nema.